rekao bih, jako težak meč. Dobar partner, dobar rival, ipak pobjeda je tvoja. Tvoj prvi utisci. Pa prezadovoljan sam, pobjeda prekidam. I tek ćete čuti za ime Saša Nikolić. Svakako to i očekujemo. Rekao sam, imali ste jako protivnika, bili ste u knockdownu u jednom trenutku. Pa imao sam veću volju, više volje za pobjedu. Što vam je savjetovao trener posle prve runde? Pa da budem samo smiren i da nastavim da vodim borbu levom rukom i to. Šta je presudilo? Srce.